Od 36 mesnih zajednica gde su održani izbori, Srpska napredna stranka je odnela ubedljivu pobedu u čak 32 mesne zajednice. Kad se to preračuna, odnosno kad gledamo po članovima saveta, od 384 člana saveta, dakle u ovih 36 mesnih zajednica, sa liste Srpske napredne stranke su 321. Sad kad čujete rezultate ostalih stranaka, odnosno koliko ostale stranke imaju raspoređeno članova saveta, vidjet ćete koliko je to ubedljiva i zaista dominantna trenutno uloga naše stranke u Novom Sadu. Dakle, na drugom mestu je koalicija Demokratske stranke i Lige socijaldemokrata, gde su prošli, tu su išli zajedno, oni imaju 24 člana saveta. Dakle, zaista naspram naših 321, zaista teško je izabrati reč, a da ne bude ili podrugljiva ili, da kažemo nama, bar i Srpske napredne stranke, smešna. Ali ovo je zaista komična situacija gde apsolutno ne može trenutno niko da nam parira u gradu.